Mi jednostavno nemamo šta da izgubimo opet. Treba da uđemo maksimalno angažovano i skoncentrisano. Jednostavno da se opustimo u igri. Oni jesu prvi, jesu da se bore za ulazak u ABA 1, ali mi smo tu, mi imamo jedan poraz više od njih i kako se zove, tu smo da se borimo, na nama je samo da nam publika da taj neki, da nam bude šesti igrač, da ih pozovemo što većem broju i ja mislim da možemo da se nadamo dobrom rezultatu u nedelju. Nemamo čega se plašimo, jednostavno to je dobra ekipa, iskusna, mi smo tu da damo maksimum, nemamo nikoga da se plašimo, mladi smo i za svaku grešku treba da dobijemo i podršku i sve i mislim da nekom jakom borbom, željom za pobedom da ćemo ostvariti dobar rezultat.